A mlada modna kreatorka Tijana Pavlov dobitnica je nagrade Boris Nikolic koju zajedno dodeljuju B92 i Beogradska nedelja mode. Ova nagrada ima za cilj da podstakne i promoviše savremene tendencije u izgledu domaćih dizajnera. Žiri ima u vidu autorske kolekcije prikazane na prolećnoj i jesenjoj nedelji mode. Nagrađena autorka dobila je 2000 evra od kompanije B92 za izradu naredne kolekcije, a organizacija Beograd Fashion Week joj poklanja besplatno učešće na sledećoj manifestaciji. Nagrada Boris Nikolic je za mene sad stvarno velika čast, jer obzirom smo ga svi poznavali, njega i njegov rad, on obzirom da je bio, pored toga što je bio odličan dizajner, on je bio i jako drag kolega. A nekako sad sa ovom nagradom stvarno osjećam se kao deo te ideje koja gaji neku uspomenu njega, tako da mi je stvarno veliko zadovoljstvo i nadam se da ću opravdati i da žiri će biti zadovoljna sledeća kolekcija.